Dobar dan. Ja sam podneo amandman, a koji bi trebalo da prihvate svi ovde, i pozicija i opozicija, a to je da se svi na kraju meseca odreknemo od 10.000 od plate. I sad, gde bi to mogli mi da kažem, uložimo, u koji fond? Pa ima koliko hoćete. Ima na Staroj planini mnogo porodica, recimo, koje žive bez struje. Ima gladne dece. Evo, gospodine Mali, imate pozdrav danas sa Buvljaka od ovih ljudi koji su izašli na ulicu i prodaju sve što imaju da bi zaradili za leba. Ali pre nego što pređem dalje da govorim, našao sam jedan zanimljiv dokument iz 2007. godine. Kaže, opština Stari Grad šalje Nebojšu Bakareca u Buenos Aires na 9. svetski tango festival. Znači, Nebojša Bakarec odlazi 2007. godine na svoj poslednji tango u Buenos Airesu i za to dobija 1.570 evra na troškove i da troškari tamo po Buenos Airesu 1.080 evra. Sram te bilo, bre, Nebojša Bakarec. Kome ti ovde prodaješ maglu? Tad si bio DSS, igrao si tango sa Koštunicom, sad igraš sa Vučićem. To je jedna stvar. Gospodine Jovanoviću, molim vas da se ne obraćate lično poslaniku. Molim vas da se ne obraćate lično poslaniku. Ti taj što vređa žene? Je li, bre, ti? Sram te bilo. Ajmo dalje. Što se tiče ovde, imamo jednog novog ministra za infrastrukturu i građevinu koji se ovde frlja nekakvim simbolima. Njegovo ime je Vesić, Goran Vesić. Kaže, drži nam ovde lekcije iz istorije čega je simbol Savski most. A čega ste vi simbol, Gorane Vesiću, što vam kažem? Vi ste onaj koji je živu šumu na Revi zatrpao šutom. Sećate se Reve? To je mesto, oaza nadomak Beograda, koje ste vi zatrpali šutom bez ikakve dozvole. Vi ste isti onaj što kad vidi platan na Kališu odmah se vata ko tasmanijski đavo za motornu testeru. Vi ste onaj koji je pola Košutnjaga hteo da poseče, da pokasapi, da gradi nekih 300.000 kvadrata i sad vi nama pričate o nekoj infrastrukturi. Niste sposobni da poređate kocke na Trgu Republike, a zato ste novi ministar za građevinu. Dakle, to je Vesić, Goran Vesić. Ali ovo je jedno koji se ovde bavi finansijama, koji se stalno hvali, a ime mu je Mali. A hvali se stalno nekakvim brojkama. A ja ovom prilikom hoću se obratim ovim mladima koje Siniša Mali ulepšao mladost tako što im udeljuje po 5.000 dinara. A ko to vama, mladi koji gledate ovo, udeljuje 5.000 dinara? Onaj čije odelo košta 5.000 evra, onaj ko je pun ko brod, ne zna šta će s lovom, našao vama klincima da deli po 5.000 dinara. Pa bravo, gospodine Mali, svaka vam čast. Ja ovom prilikom želim da podsetim vas, predsedavajući, a predsedavajući nije tu, ali doći će i on, da je ovde podneto 40.000 potpisa građana Srbije, da na dnevni red dođe tema o novom zakonu, o donošenju zakona o trajnoj zabrani eksploatacije litijuma i bora. I vi ste dužni da to stavite na dnevni red. Ja ovom prilikom pozivam sve članove Odbora za zaštitu životne sredine da dođu 25. u Loznicu. Imam novost za vas. Irena Vujović je rekla da će doći, a danas gospođa Đedović opet ko o čemu? O litijumu. Dakle, Rio Tinto je tema u Loznici 25. Samo što imamo jedan problem. Gospodin Milimir, koji je zamenik odbora, neće da na toj sednici prisustvuju oni koji žive tamo. Na primer, Zlatko Kokanović, kome Rio Tinto zabao sonde u njive,
a taj Zlatko Kokanović, Milimire, hrani i tvoju i moju decu, ti imaš neki problem s tim da se on pojavi na tom odboru. Ajde, vidimo zašto imate problem. Na kraju krajeva, dobrodošli ste svi, gospoda, ako hoćete da dođete, ako nećete, baš me briga. Vi znate od čega bežite. Ima još jedna stvar. Da pokažete vi nama, a gospođa Đedović nije ovde, 1, 2, 3, 4 ministra za 2 dana o temi koja se tiče rebalansa budžeta. 4 ministra, gde su ostali 21? Sram vas bre bilo. Sram vas bilo sve. Ja vas samo molim, gospodine poslaniče, gospodine Jovanoviću, ja vas samo molim da upristojite razgovor dostojan doma Narodne skupštine. Gospodine Jovanoviću, vama se obraćam. Ja vas molim samo da taj razgovor udostojite ovog doma. Evo, ja se trudim i molim stvarno obe strane da se saslušamo. Ja kao i vi biranim rečima, kad se obraćate drugim kolegama, ja jako biram reči. Ako ste primetili... Nastavite da brinete, ali čini mi se da ste ovog puta malo preterali. Evo recimo, gospodin Jovanov nije dobacio ni jednom do sad. Ni Jovanov, da. A gospodin Jovanov, evo, mogu da podsjetim sve građane koji je rekao za Vučića pre ne znam koliko godina kad je bio DSS da će da uništi Srbiju. Evo ga ovde gospodin Martinović koji je rekao za Vučića da je kriminalac. Evo je tu Nataša Jovanović koja takođe govori za Vučića da je kriminalac. Gospodo, vi se ne plašite opozicije. Vi se ne plašite, vi ste hrabri ljudi. A znate koga se vi jedino plašite? Aleksandra Vučića. Od njega drhtite kao mali miševi. Jeste vi niste slobodni ljudi. Vi ste robovi Aleksandra Vučića. I ja ću vam ponovo ponoviti. I vi, gospodine Jovanov, i vi, gospođo Nataša Jovanović, i vi, gospodine Bakarac, i pola vas, sutra ćete najgore da pričate o Aleksandru Vučiću ako treba. A treba će... Ajde malo glasnije. Ajmo malo glasnije to. Ajmo. Tako da mogu samo da vam poručim sledeću stvar. Znači, narod ne možete više da lažete. Imaćete ovde na ulicama na stotine hiljada gladnih ljudi, pa ćete onda se češete po glavi. Šta je s tim vašim BDP-ovima, sa tom vašom Srbijom budućnosti od kojih pobegoše deca iz ove zemlje od vas? Beže naša deca, jer ste postali nesnošljivi, gospodo. To kako se vi ovde ponašate. Da, ajde malo glasnije. To je dno ljudske bede. Tako se vi ponašate prema ženama ovde. Sram vas bilo.